I evo nas, nakon još jedne originalne Banetove komande, ljudi, ajmo kogod može. I ovog dobroga aplauda. Znaš šta, ti si stari u pravu, jer ti kad bi rekao ajmo ko hoće, znaš, ovako ko može, svi mogu, to je, a neki i hoće. Kako god. Igraćemo bajku. Ova bajka večeras biće drugačija od svih bajki koje smo do sada igrali. Nekome iz ekipe, nije bitno kome, reći ću samo da živi u ruralnom kraju, je palo na pamet da ispunjava želje twitterašima. Normalno to nikada nije sasvim dobra ideja, jer pitanje je samo dana i trenutka kada će twitteraši doći na neku ideju koja deluje sasvim nemoguće. Međutim, ni tu nije kraj problemima. Kada twitteraši dođu na ideju koja je sasvim nemoguća, grupa komičara, naravno, kao som na bućkalo, ide na tu ideju koja je nemoguća. Jer grupa komičara uvek veruje da ništa nije nemoguće. U skladu sa tim, mi ćemo večeras po prvi put probati da izvedemo bajku u stihu. Dakle, uz potpunu improvizaciju, onaj koji sledeći nastavlja bajku ima obavezu da napravi rimu. Zašto je to twitterašima bilo interesantno? Zašto su to hteli? Ostavljamo psiholozima i sociolozima. Gospodo, publika nije tu. Tako da ja moram da smislim ime za našu bajku. Predlažem da pričate bajku predsednik Vučić i baka Milica. Probudi se Aca, telefon u ruke. Šta je sporno? Pozvaću sad nekog... Pozvaću sad nekog od sve ove muke. Pozvao je baku, Milica se zove. I rekao Milici, onda reči ove... Hej. Hej, Milice, Milice, imaš sok od zove? A nastavi Milica nekim tužnim glasom. Moj predsedniče, kriza je sa nasom. Sa čim? Nasom. Odgovori predsednik i glasom i stasom. Draga moja bako... Ja bi to ovako, slušaj, dođi malo, možda bi te tako. Mislim, ne baš ja, nego ortak. Baja. E, tajming ti nikad bolji. Ali šta će Raja? Sluša predsednika i sve mu kliče. E, naš dragi predsedniče. Kaže baka Milica... Vidim, ovo je žilica, možeš doći kod mene da umutim šnenokle. Na to on reče, ba... Reče, doći ću na veče. Iako je tada policijski čas... Samo bako meni nekad daj taj glas. Hvala gospodo, bila je ova vaša bajka, nadam se da ste zadovoljni. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.